Ja hoću sa vama da podelim viziju koju je Pirot imao pre par godina. Ako se neko seća, ovde je bilo polusmetlište ili smetlište. Kada smo krenuli da pravimo industrijsku zonu sa podrškom ministarstva tadašnje vlade Srbije i napravili saobraćajnice, infrastrukturu što se tiče vodovoda, kanalizacije, struje i drugih potrebnih uslova za infrastrukturu i raspisali konkurs za prodaju zemljišta. Napominjem, za prodaju zemljišta. U prvom konkursu smo prodali sve raspoloživo zemljište i zaista mi je sada veoma drago kada vidim ovakve moderne objekte na ovom prostoru koji će zapošljavati i koji već zapošljavaju Piroćance. Kao što ste videli, obišli smo jedan objekat od 2700 kvadrata, preko puta nas je objekat od 2200 kvadrata. Radi se moderna upravna zgrada i ono što smo videli od opreme unutar ove fabrike je impozantno. To je najmodernija oprema iz Nemačke, Švajcarske, Amerike. To da neko ima u Pirotu, to je zaista za divljenje i za ponos. Ja se zahvaljujem kompaniji The Company koja je odlučila da u Pirotu uspostavi proizvodnju. Svi znamo da ona dosta uspešno radi u Babušnici, da maltene život u Babušnici zavisi od ove kompanije. Ali ono što je posebno interesantno, što ćemo još obići, nije samo The Company ovde u Pirotu. Preko puta je, kao što vidite, jedan objekat na dva nivoa fabrike Parga iz Pirota. Svi oni su manje više podstaknuti razvojem Mišelina, koji može da se vidi odavde valjara, koja je najviši objekat u Pirotu po visini. Dakle, jedan veliki poduhvat Mišelina je podstakao i druge preduzetnike i Pirot je postao dosta interesantan zbog toga, a mi kao lokalna samouprava i slobodna zona pokušavamo da učinimo Pirot atraktivnim. Dakle, dajemo i zemljište, i prodajemo zemljište, i dajemo uslov režima slobodne zone, dajemo infrastrukturu, obići ćemo sad fabriku i reli koja se gradi, koja je takođe kupila zemljište, njima ćemo omogućiti besplatan priključak na svu komunalnu infrastrukturu, uradit ćemo posebno i rasvetu i ono što je dosta interesantno, želimo da širimo industrijsku zonu, vidimo da je ona puna već i želimo da širimo, a na drugim lokacijama u gradu da formiramo nove industrijske zone. Ono što je neki drugi stepen razvoja, o čemu ćemo možda kasnije pričati, je kako da podržimo druga mala i srednja preduzeća, koja nisu ovoliko jaka da kupuju objekte i da grade objekte, nego koja možda razmišljaju da počnu neku proizvodnju, a nemaju novac ili prostor, a to je da vidimo šta zona nudi, šta mi kao opština možemo da ponudimo i već ćemo u narednom periodu malo predstaviti ono što Mišelin kroz razvoj malog i srednjog preduzetništva će nuditi Piroćancima u doglednom periodu. I samo još jedno pitanje, zbog čega ste istakli da prodajete zemljište? Istakli smo da prodajemo zemljište zato što je opšti trend u Srbiji da se zemljište poklanja i da se investitori vuku za rukav, ali to je dokaz da nije zemljište presudno kada neko dolazi da investira, nego mnogo drugih stvari, od režima zone i pogodnosti koje nudi zona i grad, do toga da imate proizvodnju koja ima tržište, do toga da imate neku veliku multinacionalnu kompaniju kao što je mi imamo, koja okuplja mnogo podizvođača i tek će biti kooperanata Mišelina koji će ovde formirati proizvodnju ne samo iz Srbije, iz Pirota, nego iz Francuske, već imamo neke razgovore sa tim malim kooperantima i to je sklop pogodnosti. Ono što čeka nas sve je verovatno gasovod i energent, ovde energent predstavlja problem, ali mi smo spremni i za to, naravno i blizina koridora 10 i blizina aerodroma i blizina velikog tržišta kao što je Sofija, odakle nam je već došao jedan investitor, sve to skup nekih pogodnosti koji treba da iskoristi određena lokalna samouprava i da zna trenutak kad treba da reaguje da to iskoristi.